Gospođo Tuksar, šta ste se udidili? Pa gledam kakve zajebancije si mi ovde dono. To nisu zajebancije, baka, to je nešto što je dobro za tvoje zdravlje. Zato što ćeš u ovom videu ti da isprobavaš zdravu hranu koju ćeš da jedeš narednih meseci da bi ti bila živa i zdrava. A šta ću i da jedem ako ja to ne volim? Gospođo, molim vas, prvo morate da probate da li biste znali da li nešto volite. Sada će baka da proba, da prvo se baka javi ljudima, nekulturni smo. Dobro veče. Baka želi da vam se javi, da vam poželim sve najlepše i čuvajte se. Čuvajte se i ostanite kod kuće. U ovom videu će baka da isprobava zdravu hranu, koju do sad nije isprobavala. U pitanju su čokolade sa kakaom, žitarice razne, krekeri sa belim vinom. Pa ja ću još pijana da budem. Sad će prvo da proba, čak i da vide ovo, da će da fokusira, peruansku čokoladu iz Perua, baka, to ti je u Južnoj Americi. Proizvedene u Švajcarskoj, a uvezene iz Francuske. Aha. Izvolite čokoladu. Ali više stavite u usta, gospođo Tuksar. Šta je? Ovo mora mnogo da se žvača, ali nije nešto lepa. Kako nije lepa? Makar to je kakao, to je zdravo. Da vam se sviđa? Strašno. Dobro. Ja ovo nikad ne bi ni kupila ni jela. Ali to ti je čist kakao, to je poenta da jedeš takvu čokoladu, to je zdravo. Ma idi bre dete, molim te. Sad će baka da proba. Čekaj, moram da kažem da ovo ništa nije sponzorisano, da neki ne mislite neka reklama. Ovo je ovsena kaša, kokos i čija semenke. Izvolite. Probajte jednu kašiku. Lepo, baka, uzmi cijelu kašiku, ne tako. Pa ako ba ne... Lepo. Evo. Ali si uzela ko na daći. To ima žitarice, semenke. To može da prođe. To je zdravo da jedeš. Musava si, baka, ti ne znaš ni da jedeš lepo. Dosta ste pojeli to. Šta je? Idemo sljedeće. Ovo su super cookies. Isto sa kakaom. Pa sve sa kakaom. Bez šećera su. Izvolite. Hvala. Vam se sviđa? Moglo bi ovo da prođe. Zadavit ćete se, nisam mislio da morate da pojedete sve, ovo je čisto isprobavanje. Vidiš kako možeš da jedeš zdravo ovaka? Vidiš? Sad žvačite. Kako vam se sviđa? Ovo je lepo. To ti je zdravo i nema šećera, a ne da se kljukaš onim tvojim čajnim kulutićima da ti nije dobro u 2 ujutru. Ajde se žvači. Se nagutala. Baka će sada prvo malo nešto slanog. U pitanju su... Šta? Prvo slatko pa slano. Nema veze, malo miksujemo. Dakle, integralne lanene pločice od celog zrna. Izvolite. Samo to malo. Dovoljno vam je da probate. Lepo je. Lepo?
Jel vidite da možete da jedete zdravo? Lepo je. Ovo je lepo. A vi kukate kako nećete da jedete zdrave stvari, a lepe su vam. Sada će Vaka da proba slane integralne štapiće sa sojom i ruzmarinom. A posle Vaka ide do WC-a. Iako što je to ovim ko prase pred klanje. Ne moram ovo sve da pojedem. Ne morate, možete pola. A? Ovo je lepo, iskreno. I to ti je lepo. Sljedeći su Nutri krekeri sa lanom i belim vinom. Izvolite. Jebote. Ja. Šta je bilo? Šta je? Pa ovo ne može ni da se žvače, a ne da se proguta da se zadavi. Pa jedi Baka. Pa što da jedem kad je mnogo tvrdo? Vi. Pa da prostite, to je zdravo. Kako vam se sviđa? Pa lepo jeste, ali je to jako tvrdo. Bravo, bravo, bravo. Ne iznenađuješ me što ti se sviđaju sve zdrave stvari. Mislio sam da ćeš biti u fazonu šta je ovo. Ne, lepo je, ali... Evo, sad će da probaš hrono krekere sa kukuruzom i maslinovim uljem. Jo, Bože, dok otvorim ovo. To baš hvala. Baš hvala. Izvolite, vidiš da kukuruz, vidi baš kako ti voliš onako da ti ostaje na protezi. Sad ću ja to da pravim stvarno. Lepo je. Lepo, to jedi cijelo ako je lepo. Pojedi cijelo ako je lepo. Pa ne mogu. Što to? Pa zato što sam sita. Još možete još. Ne mogu. Zašto? Pa ne mogu. Nije lepo. A što lažete tako u tim godinama? Ne lažem. Baka, meni ovo nije lepo. Znaš? A? Meni ovo nije lepo. Nije lepo. Pa mnogo se osjeća kukuruz. To osjeća se, pa će... Dijetalno, kako bi ti teo? U suštini mi smo sad zaključili da vi možete jedete zdrave stvari, da ćemo ovo od sada jedemo stalno. Da. Ovo ne moji. Ajde, dajte ruku da dogovor. Ajde, od sad jedemo stalno ovo. Da, od sad jedemo Pa šta si rekla, ovo je javno, ovo će gledati ljudi. Pa nema veze. Kad imamo će da jedemo, kad nemamo, nemamo. Ajde, maši svoje. Ajde, čao, prijatno, voli vas baka.